Prošle nedelje u Srbiji je registrovan prvi slučaj obolevanja od sezonskog gripa na osnovu podataka koje je Zavod za javno zdravlje Pirot dobio od Instituta za javno zdravlje Srbije Milan Jovanović Batut. Ulazimo u period kada se inače ne registruju prvi slučajevi obolevanja, ali je evidentno da ove sezone možemo očekivati grip mnogo ranije, kaže za televiziju Pirot dr. Radmila Zec, epidemiolog Zavoda. Sada pogoduju vremenske prilike, virus gripa pogoduje najviše temperatura od 7 do 12, zatvoreni smo, već je hladnije, znači boravimo u zatvorenom prostoru, okupljamo se, osim, da kažem, slava koje će biti i proći, tu su kolektivi preškolski, školski, na radnom mestu, masovna okupljanja svuda, što prosto je normalno da sve živi, tako da možda stvorimo ovako jedan milje i omogućimo virusu da se prenosi u populaciji, s obzirom da dve godine nije mogao da se širi i da možda malo ranije krene. Od početka oktobra i u Pirotu se radi aktivan virusološki nadzor u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Lekari prate sva obolenja slična gripu, od pacijenata sa sumnjom na grip uzima se bris i šalje na dalju analizu. Preporuke i za ovu respiratornu bolest su gotovo identične kao i za COVID-19 infekciju. Svakako preporuka je da se maske nose u zatvorenom prostoru. I zbog COVID-a, i zbog gripa sada vidimo da može da posluži to iskustvo u sprečavanju širenja COVID-a, da posluži za suzbijanje gripa. Međutim, jako je teško kod male dece, inače već nisu nosili maske u školama, preporuka jeste, ali ono što je dobro i značajno, da svako ko ima simptome akutne respiratorne infekcije, već sam navela povišenu temperaturu iznad 38 sa suvim nadražajnim kašljem, mislim na grip, da se izoluje, da ne odlazi u kolektiv na posao, da se ne posećuje, da se ne druži, eto, jedna od mera, znači najbitnijih je na taj način da se spreči širenje dalje. Jedan od načina prevencije je vakcinacija protiv sezonskog gripa koja je u toku. Imunizacija je na dobrovoljnoj osnovi i odvija se planiranom dinamikom u svim domovima zdravlja na teritoriji okruga. Od 4800 doza koliko je Zavod dobio za potrebe okruga, utrošeno je 65%, odnosno 3100 doza vakcine protiv sezonskog gripa.